5, 2, 10, 1, 20, to je stotka. To je stotka, ja sam sve. Jasno, jasno, znači 10 kila šipka. Posle ću još 10. Pa dobro. Idemo, slađo. Lagano, lagano. Ne, I to bez ovih hipotezatizača. Znači, bez artizača, tako je, tako je u formi ovaj dečko, znači... Ti uzem jedno vube, samo pet. Ajde, brate, opušta. Ovo je 105. I ovo je jedan flat. 110. Čuješ, kaže mi da vrebo da... A dobro ću posti, kaže mi bude sad. Za takmičenje to upalanoći ješi ti... Da ja da idem na takmičenje. Znači ovo je sad 110 kila, ajmo, ajmo, slađo. Znači 110 kila. Ma idi bre, slađo, to za tebe kesa. A mogu bi još ovaj